Je to vreme da razgovaramo sa našim današnjim gostom. Pričat ćemo danas o jednoj vrlo interesantnoj temi. Goruća tema, da tako kažemo, s obzirom na to da, eto, vrlo često vam se možda desi da niste zadovoljni uslugom u prodavnici, u supermarketu, da možda naiđete na proizvod kome istekao rok trajanja i tako dalje. O tome svemu ćemo danas govoriti sa našom gošćom, Ivanom Živić, sanitarnim inspektorom pri odeljenju inspekcije opštine Gračanice. Ivana, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Pa evo, sanitarna inspekcija postoji, odnosno uopšte inspekcija postoji jako dugo. Imali ste brojne aktivnosti. Ako bi sad napravili paralelu od kad da ste počeli da radite do danas, da li se nešto promenilo, kako je trenutno stanje? Pa kao što ste rekli, ja sam sanitarni inspektor u opštini Gračanica i imam obavezu da kažem da sam tu od samog konstituisanja opštine. Moram da kažem da je situacija na početku bila jako teška, zato što je dugo vladalo bezakonje. Ljudi su radili, vlasnici odnosno su radili bez poštovanja bilo kakvog zakona, niko ih nije kontrolisao i onda kada je opština formirana i kada je odeljenje inspekcije počelo sa radom, naišli smo na različite otpore. Zato smo mi zauzeli stav da za početak budemo savjetnici svim tim ljudima, da ih uputimo šta treba da rade, kako treba da rade, šta je ispravno i svašta nešto. Gdje se sad nešto promeni? Moram samo pre nego što budem odgovorila na ovo pitanje da sam ja na početku, da bi probudila svest vlasnika prvo, uradila jednu akciju roka upotrebe na celoj teritoriji opštine Gračanica. Ja sam bukvalno išla od radnje do radnje. Mi smo se čak šalili u odeljenju da smo mi čistili prodavnice i strašno je da je na početku bile robe s isteklim rokom od pre 4 godine. Znači, to mi je baš ostalo, znači to me onako frapiralo. Sva ta roba je odvajana po paketima, paketi su zatvoreni trakama i onda smo u odeljenju sa javnim službama kompanijom Pastrimi pokupili te pakete i roba je uništena na adekvatnom otpadu. Sve ovo je bila, svrha svega ovoga je bila buđenje svesti vlasnicima i jedna vrsta opomene, zato što nismo hteli da odmah krenemo sa kažnjavanjem. Svaka sljedeća kontrola, naravno da je izrečena novčana kazna, e sad, po zakonu, iznos kazne, ukoliko se na tržištu nalaze proizvode s isteklim rokom, je od 5.000 do 50.000 evra. Upravo zbog toga opština Gračanica je i tu htela da izađe u susret vlasnicima i usvojili smo opštinski pravilnik gde su kazne mnogo manje i konkretno za ovaj prekršaj iznos novčane kazne je od 50 do 250 evra ukoliko se na tržištu nalaze proizvodi sa isteklim rokom upotrebe. Danas je drugačija situacija, mnogo, drastično. Ne mogu da kažem da ne naiđem na proizvode sa isteklim rokom, ali kao što sam rekla, to je mnogo manje. Iznos izrečene kazne zavisi od količine robe na koju naiđemo prilikom kontrole. Dobro, kazna, pa može da se kaže da su dosta prigodne kazne, eto, za nekog ukoliko bude morao da plati, ali opet za naše privatnike 250 evra može da znači puno. Ali dobro je da ste nam to rekli, da evo saznajemo to ovako javno pa da zapretimo neki put ukoliko ne naiđemo na situaciju. Upravo sam i to htjela sad da kažem. Odeljenje inspekcije u naredna 2 meseca planira akciju kontrola na celoj teritoriji opštine Gračanice, kontrola roka upotrebe prehrambenih proizvoda na tržištu. Tako da ja apelujem ovom prilikom na vlasnike da obrate pažnju, upravo zbog toga da ne bi došlo do kažnjavanja. Sa druge strane, apelujem i na potrošače da vode računa šta kupuju, da obrate pažnju na datum, da ukoliko se desi da kući vide da je rok upotrebe istekao, da dođu u odeljenje, da mogu da prijave. To čak može da bude i anonimno. Odeljenje inspekcije, konkretno ja i tržišni inspektor, mi ćemo reagovati odmah u skladu sa zakonom, naravno.
Da li se to odnosi samo na prodajne objekte ili i na ugostiteljske objekte, pošto i oni koriste robu, jel, široke potrošnje? U ugostiteljskim objektima više se kontroliše higijena, posjedovanje sanitarnih knjižica, urađene dezinfekcije, dezinsekcije, deratizacije, nošenje adekvatne uniforme, ali naravno da se kontroliše i hrana, kvalitet hrane, da. Pošto i oni koriste i mleko i kafu i ne znam sve te proizvode koji opet treba da budu u nekom roku trajanja. Tako je, tako je. Kada su u pitanju ove velike firme, veliki marketi, objekti i tako dalje, koji vrlo često daju proizvode na akciji, da li tu postoji provera da ti proizvodi slučajno nisu istekli? Postoji provera i oni mogu da daju proizvode na akciji pre isteka roka, a ukoliko je rok istekao, naravno da ne. Postoji provera. Koliko vam se često dešavalo da naiđete na te slučajeve? Da vlasnik ne obraća pažnju na proizvode. Pa rekla sam, dešava se i danas, samo što to nije kao na samom početku. Ipak smatram da se svest vlasnika probudila, naravno da se desi, ali je to mnogo manje nego na samom početku. Postoje proizvodi kod kojih to nekako bude neprimetno, da isteko rok trajanja, proizvodi koji duže traju i tako dalje. Pa ne bih se baš složila, primetno je, svaki proizvod je bitan, bilo da je to šlag, mleko ili sve može da loše utiče na organizam i na zdravlje potrošača. Ali nekako čini mi se da potrošači baš nekako više obraćaju pažnju upravo na to, na mlečne proizvode, na meso i tako dalje, retko će se možda setiti da pogledaju konditorski proizvod ili neki drugi, da li istekao rok i da uopšte gledaju rok i... Šlag, na primjer, u retku kojoj prodavnici onda, kada sam na početku radila kontrolu, ja ne znam da li sam negde naišla na šlag, puding, prašak za pecivo, da je bio u roku. To pričamo u samom početku. Da, to niko ni ne pogleda na rok. Upravo zbog toga kažem, sada je već drugačije. Kažem ponovo, ponavljam se da se desi, ali da je to mnogo, mnogo, mnogo manje nego na samom početku. A šta je, da li ste možda nekako zaključili, onako pitam iz te neke ljudske perspektive, da li je u pitanju neodgovornost prodavca ili u pitanju nesavesnost u smislu da prodam proizvod pa makar istekao rok? Ili to može da bude da se desi kad neko ima puno proizvoda pa prosto ne može da stigne da to pokrije? Pa nekako bih ja rekla i jedno i drugo, zato što prvo prodavci nisu imali naviku da provere šta dobijaju od ljudi koji ih snabdevaju robom. Znači, oni njima donesu robu, uopšte ne gledaju da li je to u roku ili nije, i onda ja odem u kontrolu i kažem, istekao je rok, ovo smo dobili juče. Izvinite, vaša greška, vi ste trebali da proverite šta ste dobili juče i šta ste juče platili. I smatram da su vlasnici i tu se malo osvestili, ne malo nego dosta, a sa druge strane mislim da... Pa dobro, u svakom slučaju su, nekako počinje da radi ta svest. Da, da, da. Može da se kaže da ste zadovoljni sadašnjim stanjem. Pa ja zadovoljna u potpunosti nisam nikad, mislim da može mnogo bolje, ali drastično se promenila situacija od samog početka i kao što sam već najavila, mislim da ćemo za naredna dva meseca srediti situaciju da to bude baš kako treba. Kada su u pitanju ovi, eto da kažem, kako se već to naziva stručno kod vas, ali i ti sanitarni, higijenski uslovi i tako dalje, kako je tu situacija na tom području i u ugostiteljskim objektima i u lokalima koji prodaju brzu hranu i tako dalje? Pa ja sam se u poslednjih mesec, dva fokusirala više na zdravstvene institucije, zato što smo nekako, ugostiteljski objekti su kontrolisani svakodnevno, a zdravstvene institucije su nekako ostavljene sa strane zato što da bi stigle na red. Tako da sam ja prethodnih mesec, dva radila na zdravstvenim institucijama. Znači, obišla sam bolnice, apoteke, znači sad su i zdravstvene institucije snabdevene adekvatnom radom, uniformom, osoblje posjeduje sanitarne knjižice, u objektima je urađena dezinfekcija, dezinsekcija, deratizacija, znači apoteka treba da bude čista, tako da to je to. Ali kad su u pitanju objekti za hranu, za proizvodnju hrane, imaju li oni uopšte standarde
da li do njih dolaze propisani standardi kojih oni moraju da se pridržavaju? Da recimo kuhinja mora da im bude takva i takva? Naravno, naravno, naravno da imaju standarde i ukoliko ne ispunjavaju taj standard, oni uopšte ne mogu da dobiju sanitarno-tehničku higijensku saglasnost od opštine da mogu da rade na teritoriji. Tako da ti standardi nisu zahtevni u smislu, mi smo i to prilagodili vlasnicima, da ne bude da želimo da zatvaramo objekte. Naša je svrha da ljudi rade na teritoriji opštine Gračanica, ali da rade u nekim normalnim uslovima i bezbednim uslovima. Trebaju da posjeduju toplu vodu, da se higijena održava redovno i tu se situacija drastično promenila. Znači, kad vratim film početak i sada, da. Mogu da kažem da sam zadovoljna. Pa u krajnjem slučaju ovo je mala, vrlo mala sredina, svi se nekako poznajemo i taj neko ko se ne bi pridržavao nekih standarda možda će ugroziti zdravlje čak i nekog svog rođaka ili prijatelja, prosto smo svi tu negde. Ili svog deteta. Ili svog deteta, da u krajnjem slučaju. Ja od toga krećem da prvo trebamo da svako od nas treba da razmišlja da će možda njegovo dete prvo to da pojede, pa onda svi ostali. Osobe koje rade sa namirnicama, pretpostavljam da oni isto moraju da budu pregledani zdravstveno. Naravno, naravno, moraju da posjeduju sanitarne knjižice, one važe 6 meseci, vade se na higijenskom zavodu. Vlasnici sada to znaju, znači na početku i tu sam radila opomene prvo, pošto ljudi nisu znali da trebaju da posjeduju sanitarne knjižice, da treba da se radi dezinfekcija, dezinsekcija, deratizacija u objektima, ali sada je već drugačije, znači vade sanitarne knjižice, znaju da to trebaju da produže sami, bez da ih ja opominjem, ukoliko ne produže sami, izričem novčane kazne, ali generalno zadovoljna sam. Jesu li na tom području visoke kazne? Pa ukoliko osoblje ne posjeduje sanitarne knjižice, iznos kazne je od 20, izvinite, do 70 evra. Trenutno se radi na pravilniku, ja sam dala predlog i mislim da će biti skoro gotov. Ja bih iznos te kazne povećala, zato što smatram da je to malo za tu vrstu prekršaja. Inače, da naglasimo da ova inspekcija vaša i u ovom domenu, znači ugostiteljskih usluga, ali i u domenu zdravstvenih, evo sad ste pomenuli, odnosi se na teritoriju celokupne opštine Gračanica. Znači, nije samo zastupljena Gračanica, već sva mesta okolo. Tako je, cijela teritorija opštine Gračanica, svih 16 sela. Može li to da se postigne, da se iskontroliše? Pa trudimo se. Trudimo se. Zato kažem, ne mogu da kažem da je situacija 100% kako treba, zato što je teritorija opštine Gračanica velika i ima veliki broj biznisa, ali svakodnevnim izlaskom na terenu i svakodnevnim radom trudimo se da propratimo koliko god možemo. Dobro, ono što mi je drago da čujemo evo i u našem programu da ste ipak zadovoljni situacijom zatečenom na terenu, a to je eto jako bitno, znači da opet negde podigla se ta svest. Jeste, jeste, definitivno jeste, ali ćemo se truditi da to bude još bolje. Dobro. Bilo je par puta, samo ću se vratiti na to, ja sam prošle godine video neko od prijatelja na društvenim mrežama je objavio da je i slikao i snimao zapravo kamerom, recimo Kinder jaje kome je istekao rok trajanja i tako dalje. Ljudi su takvi ovde da neće prozvati konkretno koji je objekat u pitanju i tako dalje. Oni će reći ovo sam našao, jutro su prodavnici, ali neće reći u kojoj, da se ne bi verovatno zamerali jedni s drugima. A to je po meni greška tih ljudi, zato što, evo sad ću iskoristiti ovo gostovanje da objasnim vlasnicima da oni mogu da ostanu anonimni. Mogu da dođu u odeljenje, prijave gde su kupili, šta su kupili, i da budu anonimni. Ja ću samo na osnovu tog zahteva izaći na licu mesta, vidjet ću da ali poželjno bi bilo da ponesu fiskalni račun,
da se zna da je u tom objektu, ukoliko nemaju fiskalni račun, može i bez toga. Znači, podneći samo jedan zahtev i naravno da ću reagovati odmah u skladu sa zakonom. I molim potrošače da ukoliko se to desi, naravno. I neće, moja svrha nije da zameram ljudi i da kažem taj i taj je prijavio, nego mi je svrha da bude što bezbednije hrane i ispravnije na tržištu, ništa drugo. A opet i oni i njihova svrha svakog korisnika, odnosno potrošača, je da zaštiti pre svega svoju porodicu time što će prijaviti tako nešto. On štiti pre svega svoju porodicu, svoju decu, primjer radi, ako su trebala da pojedu to kinder jaje. Tako je, tako da ja taj deo stvarno ne mogu da razumem, ali apelujem i na takve ljude da se i njima probudi svest. Da. Dobro, Ivana, hvala vam na gostovanju jutros. Želim vam što manje tih propisanih kazni i tako dalje, da u svakom slučaju bolje je kad ih nema, ali naravno, ukoliko ih bude bilo, neka je ovo bude jedan apel svim našim privatnicima i uopšte, i ne samo privatnicima, evo i kada su u pitanju, znači i zdravstveni objekti i tako dalje, da se pridržavaju svojih standarda. Hvala i vama. Hvala još jednom.